Golfa. Automobil Golfa Cvaja. Može Volkswagen Golfa Cvaja, ja ću osti Golfu Cvaju. Vidim Golfa Cvaju, novu Golfu Cvaju. Ne možeš voziti Golfu svoju. Hoćemo mi da poginemo i otac i nane. I nane. I onda gotovo. Tu. Ne možeš to usomisliti. Ja imam 14. godine. Imaš. Ne možeš voziti kad budu 18 godina. To je poljučivo. Kraj. Ovdje se palce da zad se na kolan Golfu Cvaju.